Samo, kada ne bih verovao? Nastavi, sad ću samo da donesem ako ti ne smeta mirni iz Ne, belog ne, luka. ne, ja obožavam beli luk u svim To, to. varijantama. Šta sam tela? Da, hoću da kažem, nije to bilo samo pitanje siromaštva u ono vreme, nego jednostavno i mašte. Prosto nije bilo E, toliko, to, to, da. to. Drugo, prelazilo se sa jedne, kako da, vi sad kako ću se naučno izraziti. Ajde, naučno, Imam nema veze. utisak da se sa jedne tehnologije kuvanja prelazilo na drugu. Napuštali su se šporeti na Šmelerezi. loženje i počeli su da se koriste ovi električni šporeti. Znači, počeli su da se napuštaju oni starinski patini recepti koje je trebalo, koje danas kad čitaš ti se uplašiš jer toliko ti treba vremena da spremiš Da, jedno sve jelo. ispod tri Da. sata. Jest. Ali Dobro. jelovnik, odlično. Jelovnik je bio suviše, što bi rekli danas, kao pozorišni repertoar i suviše skroman. Dobro. Mislim, kod nas se u kući tačno znalo, ali tako je bilo i po ostalim kućama, sećam se u detinjstvu, šta se kog dana jelo. Recimo, E, to je da, to se veliko. tačno, to petkom je znači uvek bio Mame su pasulj. pravile ono projekat za Da, celu nedelju. petkom pasulj, nedeljom pile. Pile i to ono bilo je rentabilnije, a i lepše pohovano pile, a i duže možeš da ga iskoristiš. Jer od Može jednog kao dela lagno. napraviš čorbicu, ma kakvi to se pojede pohovano, a onda određeni delovi idu za ajmokac. Da li si čula za to? A, ne znam. Ajmokac. Ne, To ti pravim je ajmokac ja, ali bez to onaj sos delo. u belom, od Belo belog brašna. brašno I i puno belog luka i mirođiju tu i ide sirće. kuvano pile u taj ajmokac. To sam najviše mrzela. Ne znam zašto, valjda što nisam volela kuvanu piletinu. Znači, nedeljom je pile, pileća supa, krompir Dobro. i recimo zelena salata ili već zavisi, cvekla su uvek Dobro. bile na Zbog stolu. krvne slike i Da, da. rumenih obraza. E, ovamo petkom pasulj, četvrtkom ajmokac. Onda, tad je sve isto zavisilo od godišnjih doba. Spanac je mogao da kupiš samo kad mu je vreme. Vreme, da. Sarma zimi, naravno. Sarma je uvek bila tu prisutna. Sad ne mogu da se setim ovako. Međutim, ja sam kao dete bila mrljava. Meni je to sve Nisi bilo vode nekako, jedeš nisam volela da ili jedem, nisam volela. I jako sam bila, kao što većina dece znaju da budu konzervativne u ishrani. Ja sam inače ili... samo meso i krompir. I ovo drugo me ništa kuvana. Jela sam počela i supe da jedem Kasno. tek kad sam maturirala. Mislim, nenormalno, ali tako. Ali mama provodila mnogo vremena u kuhinji, od toga Moja pravila... mama nikad nije radila. Ona je, mislim, žena bila domaćica. I Dobro. ona je kuvala i to što je kuvala, odlično je kuvala, ali to je stalno bilo jedno te isto. Da, i punjene paprike. Tako da ja nisam ni to volela, znaš. Sva ta kuvana jela, ne znam zašto sam izbegavala. Kao što danas deca u određenom uzrastu, recimo, obole za McDonald'om. Hvala Bogu, to ih posle A prođe, znaš ali zašto je to ne znam. McDonald's? McDonald's, to sam negde pročitala, stavljaju u svu tu gotovu hranu puno aditiva koji povećava, znači, ukuse i mirise. I u stvari, deca postaju zavisne od tih ukusa i mirisa. Iako je ono hrana zvana đubre, zato Jamie Oliver sad Znam za ima onu to. akciju, znaš, da ih Alarm spasava. vera, da, znam za to. E, izvini. Eto, to je što se tiče detinjstva. Međutim, koliko se sećam, onda su se mnogo više, recimo, mesili slatkiši po kućama, Dobro. koje takođe nisam volela. I to mi je ostalo i do dana današnjeg, ja A retko kako su jedem. tiši, na primjer? Pa Ja to puno su ne se znam ni dan radili, i ja danas. ne znam ni dan današnji, ali ja ni ne jedem. Da i ja Puno isto. sitnih kolača. Znači, strasne žene ne jedu mnogo kolača. Ne. Nego ove koje su Ako smo sklone mi depresiji merilo. i melankoliji, znaš, ono, Da, da da. se nakrkaju Da ove. kažu da je, Jel'a? da. To kažu za čokoladu. Slatkiša. Tako da, znam da se radilo puno tih sitnih kolača i radile su se one klasične torte, kao što je Vasina torta, Doboš torta. To je retko ko umeo da pravi. Moja baka je pravila najlepšu na svetu. Ali, eto, ja imam recept, ali nikad se nisam usudila. Da praviš Vasinu i Doboš. Doboš, Pa dobro, Doboš, Doboš je Doboš. teška, to... Strašno teška. Zbog one Ona je, recimo, korice. 2,5 sata provela Da da napravi... je radi, a imala ju je u ruci i od kad je deda rekao da piše recke, ona je napisala nekih 550 Recki. recki da je toliko puta napravila tu tortu. Jaj. Ja sam je gledala kako pravi, imala je svoj alat, razumeš? I svejedno bi to uzelo 2,5 sata. Ja bih Jao, se plašila. strašno, strašno. Eto, tako da, sad kiše i onda su žene menjale onako recepte, što rade i dan današnji, ali nije bilo uopšte tolike ponude kuvara.
Jel se uopšte pričalo o kuvanju? Pričale su domaćice, šta su napravile? Pa pričale su one, recimo, znaš kako su upoređivale, kako ko ostavlja zimnicu, toga se sećam. Aha. Ja ovako, a znate, a ja ovako, ju šta mi kažete, pa možda ovo vaše bolje, pa da probam to vaš, i tako. Ali sve je otprilike išlo tako tim putem. Nije bilo po knjižarama, stvarno. Nije bilo kuvara, niti se... I niti se taj kult toliko razvijao u to vreme. A kaži mi, kad si išla u kafane, kad si ti bila mala, ili je to bila retkost? Retkost je bila, išla se uglavnom na ćevapčiće. Na ćevapčiće i sok od maline, ili tako? Da, da, ja fuj. Za decu. Za decu. Da, da, da. I ono da ti tata preko stola i seče ćevapčiće. Znaš zašto si išla na ćevapčiće? Ćevapčići su u stvari bili najbolji u kafanama. Sve ostalo se kuvalo po kućama i kao što ćeš sad ti da bacaš lovu na nešto što ćeš sam u kući da napraviš jeftinije. Znači, bazično smo živjeli skromnije. Jako skromno. Jel da? Jako skromno. E, sad me zanima oko pića. Je li imaš ti utisak da se kod nas uopšte nisu pila, na primjer, fina pića, vinski, vodka i tako, sve do negdje 80. godina, kraj 70. Nisu. Šta je bilo? Dobro, bilo je uvek dobrih domaćih rakija. Rakija. Ali to nije imao svako, mislim. I vino nije bilo u modi kao što je sada. Bili su, znaš što, u modi, godinama špriceri od onog odvratnog, bože, izvinite sad. Izvinite, ali... Ko proizvodi to, ali od banatskog rizlinga. Pa to. Danas dobar samo za jelo da ga staviš. Znači, špriceri i neko vino ružica, na primjer. Dobro, ružica, aj to je... To ono kao rozene. Pristojnije, ne, nego baš ružica jagodinska. Dobro, to je, ajde, pristojno vino, evo, pozdravim jagodince. Ovom prilikom. Ali, recimo, taj banatski rizlin, to se kao špricer, pivo i rakija. A ova druga pića, to nije bilo u opticaju uopšte. Jel mislim da se sada, u principu, više pije nego nekada? I ja mislim. Da, pije. Više se pije, da, više se pije. I tu smo se razvili. Zato što više nema, ja mislim, tabua na temu pića i pogotovo žene koja pije. To ja imam i mislim da sam to dosta tačno opisala u mom romanu Dnevnik srpske domaćice, kada opisuje majku, te glavne junakinje koja liči na moju majku, ali verovatno i na tvoju majku i na sve te majke, da je bila sramota da žena, ozbiljna majka porodice, popije ikad išta. Pa ja se sjećam moja mama koja bi prišla ono komodi nekoj, kao kad je boli glave ili nešto, pa onda nagrne čep jedan i jedva mora da se stresi. Da, da. Ali me uhvatilo. Posle jednog guče, jel tako? Da, da, da. Sada je ovaj... Ali sada je to sasvim drugčije. Evo, u ono vreme znam šta se pravilo po kućama i moja baka to radila i mama, višnjevača. A, da, to je bilo za žene slatko piće. Da, ili, pa i za muškarce kad ti dođu prepodne, neko ti svrati na kafu, pa kao sad ne samo kafa, nego aj višnjevača. I za to su služili ti sitni kolačići koji su uvek bili nekako u opticaju u kući. Od prekjuče. Da, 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 oni su mogli. Ili kiflice, baš kiflice sa džemom. To je ovako moglo duže da stoji. E, a kaži mi, Ceco, a šta je za tebe danas sve, posle svega što si videla, probala, naučila i znaš, šta je za tebe još osim dobrih prijatelja, ali tako, to je na prvom mjestu, dobre društva, dobre klope, evo Kari sad malo, dobre klope, dobrog pića, šta je još uživanje ili šta bi u stvari bio tvoj recept za neki dobar život? Ajde. Ima mnogo toga lepog. Pa ti znaš, zato te ja pitam. Pa da. Da naučimo svi. Pa ajde da kažemo ovako od praktičnih stvari, a to su recimo od putovanja. Dobro. Pre svega putovanja, da se upoznaju neki novi krajevi, neke druge zemlje. Naravno, tu je također uvek uključeno i kuhinja. Da. Jer ona odražava to neko podneblje ili tu neku zemlju i prosto... Također i piće. Ja kad god putujem, pijem ono što se u toj zemlji pije. Aha, pije, pa normalno. I interesantno je, recimo, uzeo ne mogu nikad da pijem ovde u Beogradu. U Beogradu, a u Grčkoj mi je normalno. Isto, jel da? Isto, ja ovaj... E, tako, znači, to su putovanja, to je ovo što si rekla, druženje u smislu da ideš ti u goste, da zoveš goste, to su naravno... Pa šta, mislim, ljudi koji ne zovu goste. Znaš da ima ljudi koji nikad niko ne uđe u kuću? Ima. I koji mrze da kuvaju za druge ili kuvaju od bede ili kupe nešto pa zbrljaju. Ne raduju se tome. Ne raduju se, to je pre svega uvek loša klopa. Jes. A drugo, mislim da su to ljudi koji ošto nemaju prijatelja. Pa i to je tačno. A? Jel ima to veze?
Pa ja mislim da ima veze, zato što to je sve, kako da kažem, nešto što ti uživaš da zapraviš za nekoga, da ga obraduješ, on isto uživa da dođe da uživa kod tebe, pa te zove. I onda to što si rekla, onda i ti razgovori su, kako da kažem, prosto plemeniti. Pa deo međusobnog, kako bih rekla, uvažavanja i obožavanja života. Yes. Zar nije? Yes. Kad smo kod obožavanja života i uvažavanja života, valjda ovo ljuta paprika, nadam se, kaži mi u kojoj meri te gluma naučila toj velikoj umetnosti? Pa jeste, to je jedan prostor jako veliki, odnosno jedna oblast koja zauzima ogroman prostor u mom životu. I to je potpuno neka moja, kako da kažem, intimna autonomija koja eto već tako dugo traje, to je sastavni deo mene. I čak i kad god su u ovom, kako da kažem, svakodnevnom životu neke stvari koje ne idu kako treba, koje mi ne odgovaraju, koje me i rastužuju i tako dalje, spas toga je meni upravo u mom poslu, jer to je ipak nešto što ja mogu da izrežiram. Život ne možeš da izrežiraš ceo, ali ovo je jedna oblast. To mislim važi za sve umetnike. Naravno. I za pisce, i za slikare. To što ja kažem, lakše je živeti, lakše je pisati nego živeti. Pa naravno. Tako i tebi, lakše je glumiti. Ponekad neko živeti, je li tako? Yes. A kaži mi, šta bi danas, posle jedne fenomenalne karijere koju ti imaš, mislim koja je bogata, ne samo po nagradama, nego po svemu, po vrstama uloga koje si glumila, po repertoaru, po pozorištima, po putovanjima. Kako bi danas, pošto si ti profesor od skora, tako? Te predaš? Na akademiji? Na Akademiji lepih umetnosti, privatna škola, da. Predaš glumu? Jes. I šta bi rekla danas svojim studentima? Da li je gluma dobar posao u Srbiji? Odnosno, šta je ono što ona sigurno može da pruži? A šta je ono faktor sreće? Pa ne znam kako da ti... Ja sam stavila ovo se krčka, vi to slikajte da mi... imamo i peršan. Dobro, to ću poslije. Pa to ćeš na kraju. Na kraju, hvala, izvini. Profesorka, izvini. A ti sam istinska. A ja sam onda ne izgubim neku nit, znaš. Kaži. Da, šta bi rekla, da. Prvo što je najvažniji motiv zbog koga su došli. Strašno je važno da čovjek bude pošten, mladi čovjek, prema sebi i da kaže sebi samom da otkrije motiv koji ga je... A šta je današnji motiv? Jer se razlikuje od motiva tvoje vibracije? Pa kako da ti kažem, da. Jer ima mladih ljudi koji dođu bukvalno da se time bave, ne kažem da ih ima mnogo, ali ima mnogo više nego u moje vreme, koji recimo hoće da dođu na glumu jer smatraju da je to tako neka zabava, da je to nešto da izađeš iz anonimnosti, da tu možeš vrlo lako da dođeš do para, snimaš reklame. Tu je kriva naravno i televizija koja nudi, kako da kažem, sad razne mogućnosti zarade. Ali to odmah piši kući propalo, da od toga može da bude umetnik i da od toga može da bude nešto ozbiljno. Znači, misliš da mladi danas, bez namere da ih kritikujemo, su nažalost nekako instruirani da je lakoća jedini put? Da može neka prečica i da je kao super. Jeste. Mislim, ne mogu da kažem da su svi, ali je mnogo veći broj koji tako misle nego recimo unazad od uticaja medija i uopšte života. E sad, ono što je recimo moja isto dužnost kao pedagoga, da od starta skrenem na to pažnju. Dobro. I da jednostavno budu pošteni prema sebi, da se prepoznaju. Jer, mislim, ovaj posao, ako hoćeš, koji je maratonski, konkretno gluma, ajde, od njoj sad govorimo, ali i bilo šta drugo. Dobro, čovjek možda napiše jednu knjigu pa da više ne piše. Da. Ali ti ako si pošao da budeš glumac, to moraš znači da radiš celog života. Ili te ima, ili te nema. Ili te nema. Znači, nije, lako je čak i postati, ali je teško opstati. Ali to opstati. Ajde, živjeli u to ime za tvoj opstavak. Hvala. I do sada i za još mnogo godina.